Medicinska škola u Čačku je prva škola u Srbiji u kojoj je pre tačno godinu dana otvoren multidisciplinarni inovativni prostor Makers Lab u kome učenici i nastavnici zajedno istražuju, stvaraju i povezuju se sa lokalnom i širom zajednicom. Drugačije rečeno, u novim opremljenim učionicama zamišljeno je da učenici i nastavnici na inovativan način pristupaju edukaciji i rešavanju problema. Ideja je da se đaci zainteresovani za nauku ohrabre da dalje razvijaju interesovanje u tom pravcu i da se podstiče eksperimentisanje u nastavi kroz formalno i neformalno učenje i kroz različite programe koji kombinuju nauku, tehnologiju, inženjerstvo, umetnost, matematiku i preduzetništvo. U septembru Makers Lab je otvoren u Tehničkoj školi u Mladenovcu, a ovog meseca, tačnije danas, u Niškoj elektrotehničkoj školi Mija Stanimirović. Tim povodom sa nama direktor škole Aleksandra Stevanović i Jelena Rajković, koordinator Makers Laba. Evo, ja sam rekla nešto malo šta je Makers Lab, ali u suštini to je učionica, učionica budućnosti koja je dobro opremljena i šta će pružiti pre svega učenicima. Pa tu sve svoje ideje naši učenici mogu da realizuju. Mi smo do sada imali, da kažemo, mali limit oko prostora i opreme. Mi smo i inače poznati, učenici naši su naša najbolja reklama, ali sada imamo prostor da imamo najmoderniju opremu. Danas je bilo svečano otvaranje, direktor će malo to bolje da opiše. Uglavnom, od opreme imamo sada VR naočare. Đaci su oduševljeni zato što neki od njih ne mogu da priušte, ali naravno nije samo zato što će da vide to kako izgleda, nego će praktično da koriste. Do sad smo radili sa Arduinom, imamo sekciju Arduino. Makers Lab nam je omogućio da imamo savremeniji i jači Raspberry Pi. Dobili smo robote, deca su odmah to sklapala, uživala, znači naučila dodatno o elektronici, o programiranju, robotsku ruku, 3D štampač na kome štampamo, znači naša jedna prostorija fantastična i bit će nam uživanja toko nekad i dođite kod nas da vidite kako to sve izgleda. Šta znači za školu ova učionica budućnosti, da kažem? Pa najpre, hvala vam na lepoj najavi. Učionica budućnosti i najpre dokaz da smo mi svojim radom dosadašnjim zaslužili nešto ovako. Ovo je potvrda, verovatno, i nagrada za sve nas i za naše učenike i nastavnike i sve one koji će raditi u toj prostoriji. To vidimo, naravno, kao vid nagrade. A za budućnost, šta znači? Pa, verovatno, jedan lep prostor gde će naši učenici imati priliku da iskažu svu svoju kreativnost, svo svoje znanje i da krenemo ono što bi se reklo od ideje do realizacije. Znači, prostor u kome su i mašine, gde naši učenici mogu da naprave proizvode koje žele. Spisak opreme je prilično dug od mašine i alata za ručnu obradu, metala, drveta, plastike, do prekolivenja plastike na 3D štampaču, pa do elektronskih uređaja koji nam pomažu da radimo, uz sve ovo što je koordinatorka malo pre rekla. Znači, drugačiji prostor nego do sad i očekujemo da nam učenici budu daleko motivisani za neki dodatni rad od onog što smo imali u klasičnoj učionici, gde sede jedan drugom u potiljak i slušaju šta nastavnik priča. Ovde je malo opuštenija atmosfera, sve sa ciljem da njihove ideje dođu do izražaja i da malo bolje čujemo želje i mogućnosti naših đaka. E sad, to je 10. takva učionica. Jubilarna. Ili laboratorija, da kažemo, u Srbiji, prva u Nišu, ali s obzirom na to da ste znali kada su vas pozvali da budete deo tog projekta koji se realizuje preko dostignuća grupe za obrazovanje, nekoliko organizacija tu učestvuje, grupa za obrazovanje, sad ću da vam kažem, znate, možete da mi pomognete, organizacija dostignuća mladih, Nordeos, fondacije i centar za promociju nauke. E sad, pošto ste znali da će biti ta učionica, da li će to sad biti kao dodatna nastava, dopunska, ili ste obuhvatili u svom programu nastavnom? Koristit će se i u redovnoj nastavi, naravno. Ali tu će najviše da rade svoje projekte đaci.
Tako da ćemo mi kao nastavnici usavršavati se da im približimo neke delove vezano za takmičenje kad treba da idu kako da što brže sastave projekat, da što pre dođu do realizacije, ali naravno za celu školu bit će to mesto gde možemo da radimo malo bolje. Kao što rekli ste malo pre, i formalno i neformalno obrazovanje, yes, i preduzetništvo u malom. Mi imamo 800 učenika u školi i bilo bi dobro da mnogi od njih probaju svoj sobstveni biznis posle završetka naše škole. Stvarno mislimo da je to jedan imperativ kome treba se teži i za uspešniju i bolju državu, a i za njih lično daleko je bolje ako vode svoje male biznise, ako ih mi pripremimo kroz školu i kroz ovu našu laboratoriju. Tako je. Od ideje do realizacije, biznis plan, finansijski plan, vođenje knjige i sve ostalo, da probamo da ih osnažimo malo ka tom putu i da... Možda i ubrzamo proces kad je neko već odlučio da to radi. I kako su reagovali učenici? Je li bilo dosta njih zainteresovano? Je li bilo sad ono, jao, sad ćemo da imamo dodatni... Ili mogu ja, što bi deca rekla? Evo mi sad vidimo kako izgleda učionica jedna, a to nije vaša, u Mladenovcu, čisto da bi ljudi stekli utisak. Da. Oni su dobili malo drugačiju opremu, sve zavisi od škole, to je tehnička škola u pitanju. Da, spisak opreme smo mi pravili, jednim delom, da. Zbog toga je bitno da vidimo, znači zbog specifičnosti škole, da, svaka škola traži ono što njima treba i čime misle da će da unaprede proces obrazovanja u školi. Kako su reagovali? Mi smo 3 dana intenzivno spremali ovu našu učionicu i naši đaci nisu izlazili iz škole. Mislim, stvarno, zadovoljstvo je gledati decu kojima je završeno radno vreme, a još uvek su u školi. Znači, ova oprema koja je stigla za njih je toliko interesantna bila, počevši od ovih naučara. Znači, imali smo ideju da sve to što smo dobili pre par dana oživimo za današnji dan i da možemo da prezentujemo i ostalim učenicima u školi i gostima koji su danas ovim povodom bili kod nas, a i sami da vidimo, iskreno interesuje nas kako sve to radi. Ovo je era tehnike, tehnologije, mnogo brzo se stvari menjaju, brzo se ide napred. Čak ja moram i da priznam da za neke stvari su naši učenici bolji od nas nastavnika. Znači, neke stvari zajednički otkrivamo, učimo zajedno. Tako da, ovo je bila jedna dobra saradnja prethodnih dana. Biti uključeni svi profesori, je li tako? Jer ste pravili program po tome ili u okviru smerova će biti? Mi bismo voleli da budu svi nastavnici uključeni i da svi prođu kroz taj prostor. Prostor on je malo opušteniji, boje zidova su šarenije, onako vidite i na ovim slikama koje imate. Prostor je lep, nov, miriše na čisto i novo, to je za početak onako vrlo primamljivo svim učenicima i nastavnicima, tako da ćemo da se potrudimo da svi i nastavnici i učenici prođu kroz tu priču. Voljeli bismo da se kroz vannastavne aktivnosti tamo naši učenici više iskažu i da to bude prostor za neke naprednije učenike. Biće oformljene mi. Ako se sećate, imali smo prošle godine jedan izuzetan projekat, one rukavice za prevođenje znakovnog jezika. Mislim da sad imamo možda i bolje ideje. Ta ista ekipa je još uvek kod nas u školi. Oni su baš posvećeni tom nekom pronalazačkom radu, ako mogu da kažem, naravno na srednjoškolskom nivou. I od njih očekujemo jednu ozbiljnu kompaniju. Naravno, moramo da ih spremimo da to što naprave umeju dobro da prezentuju, da ponude i sve ono što čini jedan preduzetnički posao i finansije. Evo vi, Jelena, predajete o programiranju, je li tako? Kako će vama pomoći Makers Lab učenicima konkretno? Pa, naravno da će pomoći. Ono što mi učimo, da kažemo, preko desktop računara, ovde ćemo moći da vidimo preko drugih uređaja kao što su Arduino, Raspberry i da naučimo da programiramo te uređaje. Biće nam baš od velike pomoći. Da vidimo gotov kako izgleda, kako već neka gotova rešenja izgledaju i da učimo. Dobro, evo je slogan vaše škole, kada se uđe na stranicu škole, je kreirajte svoju budućnost kroz moderna zanimanja i smerove. Sad to stvarno, taj slogan ima težinu zbog Makers Lab, je li tako? Da. Koji su to smerovi i zanimanja?
Pa sve ono što je u ovom trenutku jako popularno i jako traženo. Svi smerovi su lako zaposlivi odmah posle završetka. Znači, mi praktično juna bismo mogli dobar deo naših učenika da odmah pošaljemo u svet rada i da krenu sa onim svojim životom. Koji su smerovi administratori računarskih mreža, prvo izuzetan smer. Sve što je vezano za računare i mreže i programiranje je jako traženo. Drugi smer su informacijone tehnologije, ono programiranje koje se uvek traži programer više i plata je odlična, to svi znamo. Telekomunikacijone tehnologije, jedan smer, era je telefona, telefoni i telekomunikacija. Multimedije. Meni je drago da vidim naše đake ovde kad dođem kod vas. Da, tehničari multimedije su izuzetno talentovani, prave već male filmove. Onako, rade u tim programima, mislim da smo ih naučili da dovoljno dobro barate i zvukom i slikom i da od toga prave animacije, filmove, crtane filmove. I ono što je uvek potrebno i traženo i za šta uvek se traži mesto više su dijagnostičari popularni ili elektrotehničari za elektroniku na vozilima. I tu imamo dobru opremu u Bošu, u našoj radionici. Imamo dobru saradnju sa gradskim servisima, tako da spremamo dobar kadar. Ja se iskreno nadam, više bih voleo da naši učenici o tome pričaju. I to kad krenu s poslom ili kad... Da, doći ćemo u Baker's Lab. Da, odlično, imate poziv, znači ovo je prilika da dođete i onda zajedno da popričamo. Ono što je još jako značajno za naše bivše đake je da su odlični na fakultetima, da se bore lavski, da uče i da ovu osnovu, odnosno predznanje koje nosi zmije je sasvim dovoljno. Koliko se prate trendovi, recimo, konkretno u programiranju i pošto kad kažemo elektrotehnička škola, mi je Stanimirović, uvek pomislimo na dečake, ali sve ima više i devojčice, je li tako? Da, menjaju se stvari, hvala Bogu, znači sve ima više devojčica. Ne samo u srednjoj školi, i na fakultetima, znači mnogo više devojčica upisuju. Obično na fakultetu dobiju jednu ružu i to je bilo nešto malo, a sad je, Boga mi, mnogo više, tako da mi je baš drago da devojčice vide da one to mogu i da stvarno su jako dobre. Mi smo imali jednu izuzetnu devojčicu, u njoj je bio profesor Lučić mentor, ona je išla na olimpijadu robotike i predstavila je stvarno jedan izuzetan proizvod njen sa profesorom, tako da se mi kao škola uvijek ponosimo tim da devojčice mogu i jako su uspešne, uporne su, znači vredne su i preporučujem da ako žele doći kod nas. Evo, čuli smo svi smerovi, to su stvari i smerovi koji školuju decu za tražena zanimanja. To znači da imaju i dobru praksu. Sada je popularno to dualno obrazovanje. Vi već sarađujete sa dosta privrednika koji žele da pomognu toj deci ili da... Kako sprovodite praksu? Da, apsolutno imamo stvarno odličnu saradnju sa kompanijama i firmama iz Niša. Najpre DMV, on nam je i partner na jednom velikom projektu i tu opremu tek očekujemo, to će da bude još jedan prostor u školi koji će da bude izvanredan, vrlo ovako reprezentativan, jedinstven u Srbiji. Cum, Tobel i mi, sve su to firme u koje elektrotehničari imaju svoje mesto. I ono što mi je posebno drago je da kad god se sretnem sa šefovima koji vode naše učenike na praksu, kažu da su nam đaci dobri, poslušni, vredni i kao đaci, a kasnije i kao radnici. Jel se ukazuje potreba za nekim novim smerom ili razmišlja škola o tome? Jel počeo neki proces akreditacije nečega? Razmišljali smo do skoro, ali taj postupak ide preko Ministarstva prosvete, zajednice elektrotehničkih škola, nekih viših instanci, a mislim da je uglavnom su sve potrebe grada Niša pokrivene onim što već postoji u našim školama. Evo, spomenuli smo praksu, nedavno je održana i Kod Vik nedelja, gde su deca mogla da uče ne samo iz vaše škole, nego svi koji su želeli, pošto je bilo preko online platforme, ako se ne varam, i učili su da programiraju video igre u 2D, je li tako? Tako je. Baš danas je jedan kolega održao, Matijašević je održao kako to napraviti 2D igricu.
Deca su to pratila sa oduševljenjem, oni to odmah i praktično žele da rade, može da se nađe na YouTube-u njegovo predavanje. Naš koleginica baš na temu žena u programiranju, Ivana Miladinović, održala odlično predavanje. Tako da mi smo uvek u tom trendu. Prošle godine smo imali cijelu nedelju, svaki dan neka dešavanja. Deca su prezentovala svoje igrice. Znači, prate se trendovi, nije naravno, to, ne može samo sad profesor, učenik zvoni i gotovo, je li tako? Ne, da. Mi smo stalno aktivni, da. Sva ta predavanja su dostupna i kasnije, je li tako? Vi to praktikujete još od 2005. godine. Ja. Da, elektronsko učenje preko Moodla postoji kod nas od 2005. godine, s tim što je posebno dobilo na značaju u doba korone i posle korone. Ono što je dobro iz tog perioda, dobro je da se i zadrži. To učenje postoji kod nas i svima je dostupno, nije loše da svi zainteresovani pogledaju. I šta sam vezano za igrice želeo da kažem, nije tu samo programiranje, na smeru tehničar multimedije učimo decu i scenariju video igara i režiji i animaciji likova. To je jedna ozbiljna industrija, vrlo profitabilna u svetu, tako da igrice su neka budućnost i taj e-sport verovatno finansijski isplati jednom danu. Sigurno. Sigurno i ima veliki broj zainteresovanih ljudi koji su spremni to da rade. Pa to je odmah te igrice, znači to je do 25. godine, tu idu refleksi svi koji igraju igre, znači oni su do 25. godine na vrhu i tu najviše se zarađuju. Jel očekujete poziv od drugih profesora iz drugih škola za Makers Lab? Da li će im biti otvorena vrata? Recimo, ako vas pozove i pitaju. Naravno, evo, direktor će bolje da kaže, danas smo imali već posao. Pa da, najmanje iz dva razloga. Prvi je da se pohvalimo lepim prostorom u školi, a drugi da zajednički zarađujemo. Ja se malo šalim, naravno, ali poziv za sve škole postoji i svaki zajednički rad je dobar. Između ostalog, druženje naših đaka sa ostalim učenicima je dobra stvar. Mi smo u nekim projektima i imamo razmenu sa učenicima iz Skoplja, Kranja i Zaječara i imamo sa njima tesnu saradnju. Po pet učenika iz svih ovih škola koje sam nabrojao bili su naši gosti pre mesec dana. Naši učenici marta idu u Nemačku na jedan Erasmus projekat da vide kako tamo izgleda prostor za učenje. Tako da, dešava se dosta toga lepog. Akademija profesora u pitanju koliko se radi na tome, ili uspevate da pratite trendove? Mi se stalno stručno usavršavamo, moramo, jer ako ne, onda se deca brzo nas preteknu. Znači, to je jednostavno toliko brzo sve napreduje da moraš da budeš stalno u toku. Stalno da učimo. Dobro. Ja vam želim puno uspeha sa novom laboratorijom. Očekujem i više dece. Je li kapacitet škole dovoljan? Je li ima mesto za još deca, recimo, sledeće godine za upis? Koliko je može? Pa, kapacitet škole je dovoljan za učenike koji upisujemo i ovih 7 odeljenja po godini je naš optimalni broj, tako da tu ne bismo nešto povećavali. Možda samo u nekom trenutku neko od postojećih zanimanja zamenimo nečim što je savremenije i interesantnije za naše đake. Je li sve u redu sa školom? Je li treba neka rekonstrukcija nečega? Uvek treba. Uvek treba. Uvek treba. I krov je dotrajao, i olici loši, i računari mogu da budu bolji, i oprema može da bude bolja. Sve može bolje. Ali ono što je minimum potreba za funkcionisanje škole, možda i par stepenice iznad toga, mislim da smo mi tu negde. Hvala vam. Hvala vama. Evo, u nastavku reklame.